svaka vam čast na ono što ste izgurali. Još jedan dokaz, ja to stalno ponavljam, da su naša bilingualna odeljenja najbolja i po prosječnoj oceni odeljenja i po redovnosti pohađanja nastave. Možda je to zbog toga što su grupe manje u odnosu na drugo odeljenje, gdje je 36 učenika. 4 godine ste proveli ovamo sa nama i mogu slobodno da kažem da smo zajedno učili. Uopšte nije sve jedno ni nama bilo dao, da kažem, jer profesor biologije, hemije, informatike i tako dalje, da priča na francuskom, nama nije bilo sve jedno, mi i dalje učimo. Vi ste naša druga generacija koja je upisala bilingualno odeljenje. I mogu reći da se mi svi zaista trudimo i skoro sam siguran da ćemo biti još bolji. Zahvaljujući vama smo naravno i mi napredovali i želim vam da upišete ono što želite i siguran sam da ćete to uraditi. Drago mi je da se sad već javljaju učenici koji planiraju studiranje u inostranstvu, što je možda i cilj, ali je ono prioritetno da se ipak i vratite u Pirot pre svega. Znači, Bog dođe u Pirot, ali na kraju krajeva izgleda